Ako hoćete da me nađete gde sam, mačke, tražite me bezimeno ćoše, evo to je, bezimeno ćoše, bez broja, bezimeno ćoše, bez broja. Kako bez, uvek mi se desi neka pesma u glavi. Živote moj, gorak li si, kako beš u snijegu? Mare, nije gorak. Čim još šetamo... Kakve jabuke. Još je zeleno. Gnjilsko grašće. Ja sam ovo nazvao bezimeno ćoša. Jel može? Pazite ruke da ne izgorite. Ćao, srećan rad. Ovo što imate dobre jabuke. Super. Samo među ljude, samo s narodom. Evo je jabuka. Mogu da ukradem jednu. Evo, ovo ću ukrao sam.